Ljubavna priča Zezana Slavnića i Anđele Đuričić obeležila je 6. sezonu Zadruge. Njih dvoje su juče zajedno diskvalifikovani iz realitija i sada se svi pitaju da će njihova veza opstati u spolnom svetu. Njihov odnos noći su komentari Aleksandra Nikolić i Šarmen Soraja Leoni Altman. Poznate da su Alex i Anđela bile nerazdvojene drugarice u realitiju i jedna drugoj su poveravali svoje tajne. Jer samo porodica može da da podršku i da nađe mir sa njima, rekla je Šarmen. Da sam na mestu njene porodice, ja bih je sklonila i od njega i od svih koji Zvezdan ne postoji, rekla je Alex. Preboli, dođe se, zahefta i negde. Ona je rekla da ima samo 2-3 drugarice. Lakše je kada više vremena provodiš sa nekim da zaboraviš, rekla je Šarmen. Živi ona napolju super, celo leto je izlazila i družila se, rekla je Alex. Njoj će biti teško da se uklopi, mora što pre da prihvati, rekla je Šarmen.